Ljudi već znaju ko sam ja. Ja sam juče išao do banke, ljudi su mi trubili iz kola, ne znam ko su, mašu mi, javljaju mi se, tako da ja da privlačim pažnju preko... Ti si sitna riba u ovom moru plavom, ti si sitna riba u ovom moru plavom. I onda, braćo i sestre, nebo zatvoreno nad nama, voda skupa, preskupa, heroin, loš i nikakav. Sinoć nisam spavao. Ali dobro. Tako da, ljudi, vi naravno budite uz kanal Vreme istine, jer sam siguran da ćete čuti mnogobrojne teme. Rekao sam da sada u oktobru vas očekuju jako bitne teme, jako bitni videoklipovi. Može? Laž. Jer ovo što ćete čuti sutra, to nećete čuti ni u školi, niti na fakultetu, niti u srednjoj školi, niti bilo gdje. Marina, hvala ti i naravno da se ne dam. Što se tiče mog izgleda, ja imam ogledalo, ja vrlo dobro znam kako izgledam, tako da te njihove priče po meni su zaista smešne, jer nema svrhe, mislim, sad objašnjavati nekome da li ovo ili ono, da li si ovakav, da li si onakav. Ja kažem, kamera je merodavna, na kameri se vidi ko kako. Evo, stavite moju sliku i stavite sliku nekoga ko je zavisnik od ne znam čega, pa eto, uporedite izgledi i bit će vam sve jasno. Evo, stavite moju sliku i stavite sliku nekoga ko je zavisnik od ne znam čega, pa eto, uporedite izgledi i bit će vam sve jasno. Jer ti jasno? Bit će vam sve jasno. Jer ti jasno? Bit će vam sve jasno. Pomozite, jer verujte mi da ćemo stvarno napraviti od produkcije čudo. Da sve ovo što gledate, i Balkan Info, i ovo i ono, verujte, bit će male mace za nas. Šta ćemo mi raditi i čime ćemo se mi baviti? Verujte. Gospodin, dobio sam čak jedan videoklip gde je Boško, ja ne mogu to da shvatim i ne želim da zalazim u neku dublju analizu profila, jer nisam psiholog niti psihijatar. Ali smatram da je čovjek prekršio sve norme nekog objektivnog izveštavanja ili šta god, da je zloupotrebio zarad lajka, klikova, dolara ili čega god, kako god to vi nazvali, da je zloupotrebio razne ljude, ovog puta naravno i mene. Ali dobro. To se obično i dešava tako po tim parkićima, gde se skupe noću i onda rade šta rade, da li piju. A ja mamaku najbolje dane, nisam znao šta je bol i tuga, krezan. Da li konzumiraju neke supstance. I da treba udarati u srž, što je najbitnije, da se udara u srž. I onda se posvađaju i dođu do toga da se povade noževi i desi se šta se desi. Ja sam zbog toga i apelovao na sve te stvari. I ja zamanem sekirom sa namerom da ga udarim. Ja sam zbog toga i apelovao na sve te stvari. Sva sreća, sećam se, to je januar bio, sva sreća meni sekira, pošto sam bio pametan, bio pijan, isklizne iz ruke. Krezan! Ajmo ljudi da skupimo tih 100 gledaoca i skida majicu. Evo, skupimo 100 gledaoca i Boško skida majicu. Eto, jer može tako. Eventualno ako skupimo 200, onda skidam i gaće. Eto.
Šalim se naravno za gaće, nemojte da krećete da skupljate 200, za to sam se šalio. Ne skidam gaće. Evo, Ana odmah kaže može. Odmah Ana kaže može. Eto, skupite 200, skidam se totalno go. Eto, jel može tako? Eto, ako skupite 200 gledaoca, ja se skidam go istog momenta. Nikakav problem nije. Tako da, eto, samo navalite, izvolite. Da vidim da li ćete skupiti 200 gledaoca. Ma gde ćete skupiti 200 gledaoca, kako sam rekao da ću da se skinem go, tako su krenuli gledaoci da odlaze, ono. Neću da se skidam go, šalim se ljudi, nemojte da se plašite, nema ništa od toga, nemojte da odlazite. Gdje Mateja bude dosta? Što spada? Pa spada Sale, čim sam rekao da ću se skinem go, bukvalno su ljudi počeli da beže. Šta kažu, bolje mi da bežimo dok ovaj manijak stvarno ne poludi, dok se stvarno ne skine go. Ali naravno to je šala, ne, mislim, taman posle na šta bi ličilo da ja sa 35 godina se skidam go ovde u live-u, to bi već bila katastrofa. A? Šta kažeš? Šali se Boško, ima ovde majke da bude po godine, ma naravno Amila taman posla, pa na šta bi ličilo da se ja skidam go, mislim to su gluposti, to su šale samo ljudi, nemojte stvarno da pomislite gde ću ja da se skidam go, kažem eventualno, eto ako se skupi 100 mogu da skine majicu. Iz mesta baci tu cigaretu. Još nisi odrastao, a već praviš štetu. Još nisi odrastao, a već praviš štetu. Mene zovu John, bodem se u Wayne. Ljubomoran Tarzan jer karotam u Jane. Mene zovu John, bodem se u Wayne. Indijanac sam ja. Nemam veze s Gudrom, alo, ej! Narkomani! Ping. Ali dobro. Šta je ovo, sunce ti jebem? Ja sam obećao, ja ću Valentini uraditi ogradu za džabe ću joj uraditi ogradu, dinar ja da joj neću tražiti za to, to je moja dobra volja i smatram da je čovečanski pomoći nekome koji je u nevolji. I radi se o Danijeli i Bošku, znate njih. S njima sam se družila preko telefona, ali želim večeras da se od njih ogradim totalno. Znači ne želim više ništa da imam sa njima. Baum, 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 baum. Jednom prilikom pita mene Boško kao je šta si ti bila sa Cveletom, ja rekao pa da, Cvele je baš bio dobar u krevetu. I Boško tu onako munjevito, ma de je on bio dobar u krevetu, nemaš ti pojma, nisi bila sa pravim muškarcem. Laž. I onda je počeo da mi se otvara, da mi priča o njegovom polnom organu, kako je, jel te, veliki. Kako ja nemam pojma, ovo ono, meni to bilo smešno, pošto ja Boška nikada ni na jedan način nisam gledala kao mušku osobu, on je za mene klinac. On je 4 godine 5 mlađi od mene, on je za mene klinac. Posle nekoliko dana mi se čujemo, meni Boško kaže, udario me auto danas. Ja rekao, pitam ga kako si, jesi dobro? Kaže, udario me u nogu, mnogo me boli, pitao me za neke lekove
da li ja znam nešto što je protiv bolova, ja rekao kao ne znam ono. Kartu za let, tamo da im sve, punu šaku kolova i nešto protiv bolova. Jel prošla trojka? Pazite ovoga čibutana. Ovo što se tiče tableta, ka pravi se lud u fazonu, znaš li nešto protiv bolova. A on ka ne zna. Bolence, ti bi malo bencića, leksića, dijaza, bromaza, loraza, a bolence? Ajmo dalje. Ispričao mi je da ga je odvela hitna pomoć, da je tog čoveka što ga je udario pustio da ode, iako mu je on nudio pare i ovo i ono, u svakom slučaju. Ajuj, Bolence odbio pare, greotice, zlatio se kakav. Koja je to duša od čovjeka? Drago mi je da vidim donatore. A ovam u isto vrijeme Veci šalje poruke i cima se, mrčio se da iščupa od nje 40 eura. Jer jel te niko od njegovih mnogobrojnih prijatelja nema da mu da. A nema me zajebavat bez svija. Završio je na urgentnom i pustili su ga kući i sve super. I ništa, eto taj neki naš razgovor se završio na tome da je on pričao kako je njega udario auto, ali nemoj da kažeš moje sestri. I tog dana on je vodio live posle mog i njegovog razgovora i ja sam videla da je on potpuno normalan. Da bi posle nekoliko dana mi smo se opet čuli, on meni rekao: joj, nemam ni zdravstvenu knjižicu, našli su mi neke tumore od udara. Ali nemoj to nikom da kažeš, kao, stvorili su se tumori. I ja rekao, pa dobro, ne znam, ako nemaš knjižicu, idi kod privatnog kao lekara, ali on meni kaže, ma nemam pare za lekara, ne može niko da mi da, ne znam šta da radim, ovo ono. Ma ne, baš me briga, neću ništa da radim i ovo i ono. I ja kažem, dobro, mislim, tvoja stvar, ono, samo mi je bilo čudno kako mogu tumori da se naprave od udara. Može da se napravi hematom, ali ne može se napravi tumor. I onda se opet posle nekoliko dana javio i pričali smo, joj, dobio sam donaciju, kao uspeo sam da platim stan, sve kao super cool, eto, uspeo sam ovo ono i kao pričali smo nešto o nekim drugim stvarima. I na tome se završilo. I sad, eto, meni iskače ta prepiska od Vuleta Cije i ja onda kontam. Pa čekaj, što je on meni pričao o njegovom polnom organu? On je mislio da ću ja ko neka balevica se naložim na njega. Zamolit ću žene, ako ste već žene, pa budite bre žene. Kako ga je udario auto, pa drugačije bi on pevao da ga je udario auto. Znači, to je bio njegov pokušaj da od mene nešto izvuče. Ali ja, bato, nemam love. Ja, bato, nemam love. U svakom slučaju, ja sa njima ne želim da imam više ništa. Apsolutno ništa. Znači, želim da se ogradim, da ne podržavam kanal Vreme istine i da ne podržavam više ni njegovu sestru. To su bre, kažem bre, pacovi, miševi, bre, bubašvabe koji... Šlogeritis. Pera Perić, pravo ime Crnogorca je Dražen. Hoćeš prezime, adresu, broj telefona? Evo ja ću da ti kažem njegovo ime. Ne pada grad. Eto, Pero, ja sam ti rekla njegovo ime. Pošto nije luda, kaže, ako ti treba i ostali podaci, kaži, dobit ćeš. Pa evo i ja ti kažem njegovo pravo ime, Dražen. Treba mail, prezime, šta ti treba još? Broj telefona, adresa. Evo kao što čujete ekipo, Danijela se dokopala mojih podataka.
to neki ide na obraz osobi koja je prenijela, kogod je u pitanju, ali očigledno je neko ko je bio blizak u nekom momentu meni, jel? Jer to ne zna baš puno ljudi. Bravo ti ga, Danijela, eto, uspjela si, sreće tvoje i Boškove. Ja nemam namjeru nastavljati da radim ovo s ovakvim ljudima ili ti ne ljudima koji ti se predstavljaju kao prijatelji, a onda idu kod drugih i prenose sve živo. No, što se veli, vrijeme se motaju kablovi. Eto. Uglavnom, hvala svima što ste bili ovdje, da zajedno razotkrijemo prevaranta i manijaka. Fino smo se izdružili, ismijali, a i na kraju krajeva obavili posao kako treba. Sad, ako se slučajno kreten Boško neđe vrati na YouTube, nadam se iskreno da će neko nastaviti ovim putem i da mu neće dozvoliti više da prevari niti jednu jedinu osobu. Ljubim vas sve, Fakina Vetinja, budite mi dobro i nemojte ovo sunce da je prži previše. Pozdrav! Stani sekund, stani. Šta je sad, Bolan? Gdje je ba zapio? To je, nema veze, ništa, ajde. Progovori sad, a Vetinjo ne maka se. Ne znam nikako da potrefim da sam... Evo Vetinja, ovo smo malo vježbali, ja i Siva, dijalog ovaj ozbiljni. Vrćemo se sad na nastavak priče. Nešto razmišljam, zamisli da sam ja baš toliki fakin, pa da sam to ime Dražen i te podatke izmislio i da sam ih samo jednoj osobi dao. Čisto da ako bi se neđe nekad desilo da čujem da neko pominje to ime Dražen, tačno znam ko je reka ili ti ko je pjeva, a? Nemoguće, nisam baš toliki fakin, a? Da počnemo. Izgore se potpuno. Danijela, te podatke ti je dala Marijana, tvoj trenutni moderator na kanal, a ista ona Marijana što je pričala kako je tvoj brat napravio dijete, pa ona Marijana što je podijelila svima oba Boškova broje telefona, znaš? Za onaj telefon što je koristio za YouTube, ok, ali njegov privatni broj Marijana podijelila još odavno. Tamo još iz perioda dok je bila moderator kod njega, ali uveliko prešla na drugu stranu i govorila kako je kod Boška samo da bi izvlačila informacije i podmazivala ga sa po 5 eura, kao što tebe trenutno podmazuje. Eto, na nju mislim. I ti, Dražen, podaci su ti od nje. Ovo, reci mi, Danijela, je li ti možda ispričala odakle njoj ti podaci? Evo, ja ću da ispričam, čisto da zaokružim tu priču. Prvo, s obzirom da dosta vas nema pojma ko je Marijana, evo par njenih slika sa njenog Facebook profila. To vam je ova gospođa sa 2 prsta, to jest ovo je palac i troprst, jel? Ovakve anomalije nije sam gledao ni u Gospodare prstenova, bez svija. Nekom tamo ove nevjeste što meću u svoju glavu na tuđa tijela ili još gore preko AI-a to odrade nakaradno pa izgleda i ovako nagradno sa malim šakama bez poprstiju itd. Daleko bilo. Realnije izgledaju one Boškove slike u tijelu žene, no ovaj cirkus. No ajde, nebitno. Početkom ove godine, 2024. januar mjesec, kanal Nerno odeljenje mi biva ugašen lažnim copyright prijavama. Marijana mi je rekla ko je osoba koja stoji iza toga i da je ta osoba ugasila već mnogo drugih kanala zadnjih godina, da je i Boško batalio da pominje tu osobu da mu ne bi ugasila kanal. Sad to stvarno zna biti veliki problem, dešava se i sa velikim kanalima i u drugim zemljama, nije neka nepoznanica. Što se tiče lažnog gašenja kanala, prijava itd. Da odužim, to jest da skratim.
Marijana je rekla da se to ne može zaustaviti, tako je djelovalo, pa da i njenom drugu Robertu ugašen kanal, Felixu je ugašen kanal, sve sa istog maila i od iste osobe. E sad, bez pretjerivanja, najmanje 10 dana prvog dijela januara, dakle praznici, ja ostavljam na pretraživanje, slanje mailova, poruke na Reddit, poruke na Tube community, pa na slanje kontra prijava koje mi sve bivaju odbijene od strane YouTube-a, znači i pakao. Taj period sam bio pregorivo od nervoze i cimanja. A nije bilo radi kanala nervno odeljenje koji nije ima ni 300 pratioca. Lako je otvoriti novi kanal, ali činjenica da ta osoba može da ugasi i drugi i treći i tako kome god da poželi, to mi je bilo nenormalno, potpuno. Uglavnom, nakon te 2 nedelje nađem pravo rešenje za slanje kontraprijava, prođe prva, skinuo mi jedan strajk, prođe druga, skinuo mi drugi strajk i vrati mi se kanal na nervno odeljenje i ja presrećen što na kraju trud se isplatio novo, nisam se cima toliko uzalud. I tu sam bio u kontaktu s Marijanom, ona mi čestita na povratku kanala i pita me kako sam to uradio. I mogu li da pomogne Robertu da vrati kanal, dakle liku kojeg u tom trenutku uopšte ne poznajem. Meni ne bude teško da napravim video od 15 minuta. Video koji sadrži 3 dijela, gdje sam tačno u detalje sve objasnio što i kako, a pored videa pošaljajem i spremni gotovi Word file, konekom taj iskucani znači file, iskucano sve, koji samo uz manje ispravke treba da se pošalju u YouTube-u i da se vrati kanal. Taj file naravno sadrži i lične podatke, ili ime, prezime, adresu, broj telefona. Taj file ću evo i da pokažem ovdje naravno. Dokazi, jel te? I eto, uz moju pomoć Marijanin drug Robert je vratio kanal, a onda i neki njen drugi drug, zaboravio sam kako se zove, to nije ni bitno. Robert mi se tad javio, zahvalio se što sam to uradio, zapratio ovaj moj gnjili kanal i ono, to je to. Ja se nakon januara više nisam čuo ja sa Marijanom uopšte i evo sad je jun mjesec i ja čujem da se Boškova sestra Danijela hvali kako zna moje ime, prezime, adresu, broj i kad sam čuo ime Dražen, odmah sam znao od koga je dobilo te netačne informacije. A i odmah skontaš s kim si ima posle i kome si pomaga, jel? Toliko o tome, a evo da objavim i taj famozni dokument sa navodnim mojim podacima. Tu je jedino broj telefona koji u neku ruku moj, mislim, ne u neku ruku, no je moj, ali to nije broj koji koristim generalno, to je obični prepaid broj koji sam uzeo par mjeseci nakon otvaranja kanala, zarad ovih potreba, jel? Njega ću pokriti da se ne vidi, čisto da me ne krene zvat na hiljade i hiljade djevojaka, jer stvarno nema kad, pa evo. A što je ovo, koliko sam ga odužio s pričom, raznio se, a znači smorio sam ga žešće. Nekano sam još neke stvari htio da ispričam i da odgovorim na nešto što je Danijela pitala isto, ali ziste je previše. Pritulio sam vas ovaj put s pričanjem, s mlačenjem. Praštaj to da vetinje, što ću. Da ne zaboravim, jer evo Danijela je pominjanja ovdje. Što se tiče nje, mislim, ko će, eto, da ispoštuje, ko neće, što da radim, ali eto, volio bi da sad ne idu ljudi kod nje stalno, svaki put kad pali live i što god da ispituje gdje je Boško, je li izašao, je u zatvor, nije li, nema potrebe, no, to moja rođena sestra, tako sad nju cimat oko toga ismarat, mislim da nema potrebe, eto, to je moje mišljenje. Pa ako se slaže, ko će da ispoštuje, hoće, ko neće, što da radim, toliko. Pozdrav od Avetinje, smarat ću ja vas još dosta, samo malo da se sad sunčamo, a? Pa ima kad, ajde, ćeo ludaci. Neću stat, neću stat, neću stat, neću stat, neću stat, neću stat.